Boki 19 Games ovdje i danas ćemo snimati novi challenge. Arena 4 sam prebacili su me, imam 1399, pobeđio sam samo još jedno. I aj ljudi da počnemo da snimamo Draw challenge. Mnogo ekstra challenge danas je. Čekaj, sad ćemo da uzmemo Royal. Stop, s mojim bratom Danielom. Ajde. Igramo, gledajte kako Sparkija. I ljudi, ajde počnemo da igram. Mnogo dobar challenge. Javi se. Sparkija. Gdje frajer ima Sparkija. Pa nego šta? Evo ti princeza. Šta je sad ova? To je Canon. Aha. Canon. Opa, dao sam Inferno drago. Pa da. Ja sam uzeo od... Jao. Ne znam što ljudi stavim. No, mnogo je to dobro. Ne, kako dobar ovaj drakon. Sad ću minera. Ajde. Tak. Princesa. Ljudi, ulazite u klan Clash Royale SR. To sam ga napravio drugi klan. Nije. Ovdje ti kažeš. Ovo je mnogo dobar. Ovo je Inferno. Hvala. Ne. Je. Tako. Miner. Ćemo. Pa nisam teo tu da ga postavim. Pa nije tvoj problem. Nije moj. A kako? Sad će mi ljudi uništiti. Sad ćemo tako. Hop. I ljudi uništimo. Pa da. Dobro. I igrat ćemo 3. Gledati ovaj klan. Clash Royale SR. Batali to. Inače ja sam Arena 6 kao što ste vidjeli. Da. Goblin, uzet ćemo Ice Wizarda. Ja. Ovaj. To je to. Neki novi goblin. Onaj veliki. Nije no. Ja. Ice Spirit. What? Šta je ovo jebano? Ja nisam... Što si to postavio? Otkud znam? Prvi put vidim i čujem to nešto. Ne. Makar ću ti staviti bom. Polikovski dom. Hop. Ja. Hop. Huj. Hop. Još jednom. Hop. Još jednom. Hop. Eto. Može. Jao, ovo najviše mrzim. Jao. Hop, sad je prestalo. Ljudi, mnogo su dobri ovi goblin. O, pa ti imaš šta za gobline? What, vič ti ovu princezu ti ne bijele. A sad. Hop. Ida. Znači, gobline. Uništavaš. Koga?
Ti, Aha, pa vidiš. sam ti ništa skinuo. Na. Sad znam što je ovo. Na. Da. Sad ćemo malo doći. Kaj Wizard? Ljudi, prazna i baterija. Ma ne smije da pobediš. Sigurno. Gdje smije da pobediš? Gdje mi ti? Gdje ti? I ljudi, to je to bilo za ovu epizodu. Nadam se da se svidio klip. Ostavite like, share i komentar i čao. Lajkujte ako vam se svidio challenge. Možete i vi da ga igrate, samo kliknite ovako i friendly battle i draft challenge i to je to.